Zdravo i srdačno dobrodošli u novi Parkside DIY. Ja sam Jenny. Danas ćemo zajedno napraviti ovaj mini staklenik od okvira za slike. Sve što ti je potrebno za ovaj projekat naći ćeš kao i obično, dole u uputstvu za izradu. Počinjemo tako što testerimo podnu ploču. Zatim lepkom pričvršćujemo isečeni stepenik na podnu ploču. Dok se lepak suši, pobrinut ćemo se za ramove za slike. Bočne stranice moraju da se iseku na meru. Za to prvo obeležimo. Pleksiglas sam isekla nožem za tapete. Sada možemo da zalepimo staklenik. Za dodatnu stabilnost zaptivamo spojeve belim silikonom. Da bi sve to izgledalo još privlačnije, premazat ćemo rezne ivice. Sada još nedostaju šarke. Postavljam ih i zatim ih pričvršćujem vicima. Sada je vreme za setvu. Za to koristim ove male saksije za začinsko bilje od Parkside-a i u njih sejem vlašac i bosiljak. Ako tvoje začinsko bilje izgleda ovako, možeš da ga ubereš. Da bi obezbedila optimalnu izmenu vazduha, najbolje je da provetravaš svoj mini staklenik 2 puta dnevno po oko 20 minuta. Ali nemoj prečesto da otvaraš poklopac, da se toplota i vlaga ne bi nepotrebno gubile. Šta sadiš u svom mini stakleniku? Slobodno napiši u komentare. Možeš to!